Ćao svima, dobrodošli na moj YouTube kanal. Današnji video, kao što ste već mogli da vidite iz naslova, su mesečni favoriti. Ovog puta za mesec april, tako da ukoliko su favoriti nešto što volite da gledate, pratite video. Proizvod bile bi maskice iz Aleksandra Kozmetiksa. Znate već verovatno da su se kod njih, ukoliko ne znate, evo sada znate, kod njih su se pojavile maskice korejske. To je pojavila se korejska kozmetika, tako da sam naravno morala da isprobam maskice, prvo zbog toga što im je cena skroz prihvatljiva, tipa sve su tu nekdo od 100 do 170 dinara maksimum. Odlučila sam da isprobam masku od brokolija, da tako kažem, sa brokolijem, kako god. Ono što proizvođačka kaže je da je maska obogaćena vitaminima koji treba da posvetle vašu kožu i da je nahrane. Što se meni posebno dopalo, jer volim taj negde, verovatno svi vole taj negde zdrav izgled kože, tako da sam odlučila da isprobam ovu maskicu. Sada sam samo nju isprobala, ali imam u planu da isprobam i ostale, pošto ih ima stvarno dosta, kažem, cena im je super prihvatljiva, mada negde sam u jednom momentu odlučila da neću više koristiti sheet maskice, jer negde kada se sve to sabere, kada se berete koliko mesečno izdvojite novca za te sheet maskice, mogli ste kupiti jednu onako maskicu malo kvalitetniju za taj novac, koja će vam trajati onda duži vremenski period. Ali, hajde, svi volimo te, prosto, to nam je negde postalo, je bukvalno trend i kad zamišljate sebe kako pijete kaficu i stavljate neku masku, nikad nećete zamisliti kako mackate onako neku maskicu iz tube, nego samo ovo stavite prosto i to je to, tako da verovatno zbog te negde praktičnosti su ove maske toliko i postale popularne. No, kao što rekoh, ova maska me oduševila, da ne dužim dalje, opet ću se raspričati i video će otići, trajaće opet 300 godina. Da ne dužim, maskica je stvarno super, jako mi se dopala. Tako da, eto, ukoliko ste u prilici sada kada se ovaj karantin konačno završio da se vratite do Aleksandra, obavezno isprobajte neko od ovih maskica, nećete se pokajati sigurno. Sljedeći proizvod što se tiče neke kože lica bio bi ovaj L'Orealov Hydrogenous Fluid, koji se nanosi, kaže, svako jutro ili svako veče, sam ili posle seruma. Trebalo bi da se stavi jedna pumpica na kožu lica i vrata. Uglavnom, koristila sam baš bukvalno na taj način, mislim, nemam serum trenutno, tako da sam, kada očistim kožu, lice i sve to, nanesem ovo. Pomaže Bog domovome i onome. I nanosila sam i onda nanesem svoju dnevnu kremicu još dodatno, ali također sam ovo koristila i kao primer sam isprobala i mogu vam reći da mi se super pokazalo. Jako lepo hidrira, jako je lagano, jako brzo koža upije, ima negde tu vodenkastu strukturu, bukvalno nešto između gela i nekog rijetkog gela, jako brzo se upije na kožu, no ostavlja taj lepljiv osjećaj na koži koji mene strašno iritira. Jako se lako razmazuje, jedna pumpica je sasvim dovoljna da se hidrira cijela koža lica i vrata. Bukvalno imam ga već negde 2 meseca i evo koliko sam potrošila. Dobila sam ga 8. marta, ali kako nisam martovske favorite stigla da snimim, mora da bude u aprilskim favoritima. Evo koliko sam potrošila za 2 meseca. U principu sam to fino potrošila, jer koristim i ujutru i uveče, tako da stvarno je super proizvod, namenjen je normalnoj i ka kombinovanoj koži. Negde sam imala otpor da kupim taj proizvod iz razloga što su ga svi hvalili, što u mom mozgiću stvara taj neki problemčić da sve ono što svi hvale ne želim da isprobam i kao ja bi sad nešto novo i drugačije da otkrijem, ali ispostavilo se da ono što svi hvale u stvari vredi, tako da u ovom slučaju, tako da stvarno preporučujem svima ovaj proizvod. Znam da ste verovatno već čuli od 300 ljudi, ali ukoliko niste isprobali, probajte, sigurno ćete se oduševiti, ja vam obećam. Kada smo kod šminke, konačno sam isprobala Bourjois Healthy Mix Serum.
Svi koji me prate na Instagramu znaju da sam pričala o ovom serumu, to jest da sam razmatrala da li da kupim serum ili da kupim Healthy Mix puder. I negde su mišljenja bila podeljena, neki hvale oba proizvoda, neki uopšte nisu bili zadovoljni ovim proizvodima. Tako da sam se negde dvoumila šta da radim. Mada je dosta onih koji su mi preporučivali, ima isti tip kože kao ja, tako da sam negde bila ubeđena da bi mi odgovaralo. Međutim, kada treba da kupim puder ili neki tako kao neku tu laganiju varijantu poput BB kreme ili nečega, uvek sam u fazonu, ma daj da isprobam nešto što kao je novije na tržištu, ovo je nekako tu dostupno, postoji već duže vreme i kao nikako mi nije u momentu kada kupujem, kao uvek sam u fazonu, mogu to sledeći put da se da probam nešto novo, nešto drugačije. Tako da nikako da kupim. I verovatno ni sada ne bih isprobala ovaj proizvod da nisam dobila na poklon. Tako da sam konačno isprobala i beskrajno sam zahvalna sestri koja mi je poklonila nije to puder, to je kao taj neki serum. Nešto poput po meni kao te neke lagane tonirane kremice. Ono što obećava je taj neki polumate efekat. Rekla sam već da nisam nešto fan preterano mate efekta, međutim ovaj efekat me uopšte ne smeta. Deluje mi koža onako jako lepo, jako prirodno, nema tih momenta da mi se uvlači u burice, ne deluje mi onako da ne isušuje mi kožu, stvarno sam zadovoljna ovim serumom. Dobijem tu neku, nema sad ne znam kakvu pokrivnu moć što se ne može ni očekivati od seruma. Onako za dnevnu varijantu mi je sasvim okej. Vidi se da imam nešto na koži, ali mi nije stvarno jako teško. Uopšte mi zapravo nije teško, nisam imala nikakvih bubuljica, stvarno nisam imala nikakvih reakcija na koži, nešto da mi se perutala koža ili da sam imala onako neke te momente da mi se briše sa kože i tako dalje tokom dana, tako da sam stvarno prezadovoljna ovim serumom i definitivno je nešto što ću za dnevnu varijantu stalno kupovati, osim ukoliko naravno ne budem opet bila u fazonu da isprobam nešto novo, mada stvarno mislim da mi je ovo nešto što će morati da postane sastavni deo moje make-up kolekcije, jer je stvarno nešto što je sigurica. Također nešto što nije uopšte novo na tržištu i što je postalo negde moja sigurica posle svega što sam isprobala, posle raznoraznih korektora i tako dalje, ne mogu da... Zadovoljna sam i L'Orealovim True Matchom, međutim nije mi odgovarala nijansa, to je prosto sam potamnela tako da mi ta nijansa više nije odgovarala i negde sam razmatrala šta da kupim, pošto su mi područnjaci u poslednje vreme jako tamni, verovatno se i sada negde to vidi. Sećam se kada sam prvi put probala ovaj proizvod kako sam bila oduševljena koliko mi lepo pokriva područnjake, a da mi nije uopšte teško, da ne moram da potrošim mnogo proizvoda. I znam da su mnogi protiv ovog sunđerčića i da su u fazonu da im previše trošim proizvode i tako dalje. Meni se jako dopada zato što negdje imam taj osjećaj da sam ravnomerno rasporedila korektor, da nisam previše korektora potrošila, pošto ja stvarno, pošto imam tamne područnjake, imam da se zanesem nekad i da ja tu nakrljam baš mnogo korektora, što verovatno dovodi dodatno do toga da mi se uvlači u te burice. Tako da definitivno je ovo nešto što meni odgovara, jer ne mogu da preteram sa korektorom, ne mogu sad da nanesem 4 kile korektora sa ovim. Možda se malo brže troši, a možda nam se samo čini, pošto je bočica ovog tipa, što je po meni super, jer potrošite sav proizvod, ostane vam onako na bočici proizvoda više nego što bi trebalo. Možda se samo zbog toga čini da se više troši, da se brže troši. Mislim da stvarno nije slučaj, da se... Koristim ga svaki dan, mesec dana i evo koliko sam potrošila. Toliko bih potrošila verovatno i nekog drugog korektora, a stvarno mi ne isušuje taj predeo oko očiju, jako se lako blenda, nijansa mi savršeno odgovara, nemam potrebu da sada kombinujem dve nijance da bih dobila efekat koji želim. Nijance mi odgovara i kada ne nosim uopšte nikakvu toniranu kremicu ili puder, mogu samo da nanesem ovaj korektor i da pokrijem područnjake, što je sasvim dovoljno, pogotovo za ovu varijantu u kojoj smo bili prethodnih mesec dana kod kuće non stop. Onda opet nešto što sam konstantno hvalila, ali pošto prvi put ima moje favorite, zaslužuje da se nađe u favoritima. Što se mene tiče, životni favorit je ova Golden Rose Nude Look maskara. Verovatno ste već od mnogih čuli za ovu maskaru, ukoliko niste, obavezno da je kupite, cena je negde oko 300 dinara.
negde je porede, što se tiče high-end šminke, porede je sa Better Than Sex maskarom, tako da onda ste sigurni da dobro radi posao. Ne trusi se, jako lepo dobijete i dužinu i volumen, jako lep aplikator, stvarno je savršenstvo, pogotovo za taj novac. Može u 2 sloja da se nanosi, ne trebaju vam 2 maskare da biste imali ta neka 2 efekta koje vam trebaju, i dužine i volumena. Što kažem, prezadovoljna sam i ovo je takođe nešto što postaje sastavni deo make-up kolekcije. Evo onda nešto što sam od skoro isprobala i što je postalo favorit je prethodnog meseca je ovaj Ingrid Lip Gloss Color and Shine. Cijena mu je negde oko tipa do 200-250 dinara, tako nekako. Jako je pigmentovan. Tako da, poprilično je jak, ali mi je negde nijansa koja mi je onako savršena za tu negde proleće leto, ta neka pink boja. Jako je pigmentovan, jako se lako nanosi, aplikator je jako lep, ne lepka se uopšte, nemate osjećaj da ste naneli sjajne usne, tako da sam stvarno prezadovoljna i mislim da je ovo favorit što se tiče sjajeva, bar ovih koje sam do sada probala. Što se tiče senkica za oči, 2 palete koje ste videli u make-up tutorialu kada su mi Instagram pratioci birali make-up look. Obe palete, i Iconic Division i Reloaded Empire od Makeup Revolutiona, su savršene, jako lepa pigmentacija, uopšte se, mislim, truse se, ali ne sad, ne znam, u toj meri da ono morate, ne možete da se našminkate ko svet, mislim, stvarno sam prezadovoljna, videli ste, ko nije pogledao video, neka obavezno pogleda, tu su ujedno i prvi utisci za ove 2 palete, stvarno su jako lepo pigmentovane, jako se lepo blendaju senkice i negde mislim da za koliko košta, negde oko 690 dinara, je nešto što mislim da svako sebi može da priušti. Nešto što sam obećavala sebi da ću kupiti već duže vremena i nikako, ovo su sad sve prljave četkice, ali hvalila sam ih već na svom Instagram profilu. U pitanju su četkice sa sajta Beauty Tools RS na Instagramu. Ono što mi se dopalo je, prvo kad sam ih oprala, to je prvi utisak koji sam napisala na Instagramu, nisu mi se izvlačile dlačice, što je za prvi utisak odlično. Tek kada sam nabavila ove četkice sam shvatila koliko zapravo može da se poboljša pigmentacija senkama sa dobrim četkicama i koliko mi je olakšalo šminkanje, koliko mi ta šminka na očima mnogo lepše izgleda, bukvalno da nije vam dovoljno da imate 1-2 četkice za šminkanje, stvarno morate imati više četkica ukoliko želite taj neki make-up look koji je savršen. Kažem, ukoliko nismo svi u mogućnosti da priuštimo sebi sad, ne znam, Sigmine četkice ili tako nešto, ovo je skroz ok varijanta, verujem da će dugo trajati, negde bi ove četkice uporedila sa K-linijim četkicama, blušovim četkicama, negde mi je to taj rang, ali dosta povoljnije. A što se tiče kvaliteta, nijedna mi se do sada, prilikom pranja, prala sam ih više puta, nije odlepila, nikakav problem nisam imala, čak još uvijek mi se nije čak ni izgulio ovaj natpis. Kažem, bukvalno mi je taj negde rang kalinih i blušovih četkica, ali je dosta povoljnije, tako da bi preporučila eto svima. Kažem, za sve zainteresovane bit će u opisu videa link do Instagram profila sa kog sam ove četkice nabavila. Onda nešto što je postalo favorit, ne samo moj, nego i svih ljudi bukvalno u mom okruženju, je ovaj Yellow Book Maxi. Ja sam ga dobila od Yellow Booka i zahvaljujem im se na tome. Stvarno je nešto što nas je sve oduševilo i bukvalno sada svi ćemo da iskoristimo u kući akciju 3 Yellow Book Maxija po cijeni jednog, taman da izradimo sve fotke koje nam onako stoje, što po raznoraznim telefonima, što po laptopovima, računarima, tako da konačno imamo
sve fotke na jednom mestu i da budemo sigurni da su sačuvane, jer ono što me najviše nervira je to što sam gomilu slika pogubila, zato što nikako da nađem vremena da sve te slike prebacim na flash i da odem negde da ih izradim. Sad mi je ovo skroz olakšalo stvar, zato što prvo jako lepo izgleda, odlično mi je i kao poklon, gde imate ovakvu uspomenu, imate jako je lep dizajn sam, imate opciju sa 60 fotografija, što mislim da je za jedan album sasvim dovoljno. Jako su lepo kvaliteta, sad ću to vam malo prikazati, ne znam koliko možete da vidite. Pritom imate aplikaciju koju instalirate na vaš telefon, ubacite sve slike, sami podesite kako hoćete da vam slike budu, da li ćete nešto da povećate, smanjite, kako želite slike da vam izgledaju, sami formirate svoj redosled, bukvalno sve sami sebi dizajnirate i napravite i mislim da je odlična stvar, jer gomilu puta mi se desilo da sam otišla da izradim fotografije i onda kada mi izrade ili bude fotografija jako uvećana ili mi nekako nakaradno iseku, pogotovo ukoliko su to neke fotografije koje ste skinuli sa Instagrama ili tako nešto. Ovo je odlična stvar jer bukvalno skidate fotografije sa Instagrama direktno, ne morate uopšte da čuvate fotografije, sve pošto imam dosta fotografija koje su mi sa starih telefona i koje su ostale samo na Instagramu i ne mogu ni na koji način da ih izvučem, a da to bude, da te fotografije budu kvalitetne, tako da sam odlučila da kada sam dobila ponudu za ovaj holobook da izvučem sve fotografije sa Instagrama koje sam do tog momenta napravila i na taj način su mi sada bezbedne i imam uspomenu. I sad, kažem, planiramo da izradimo još 3 holobooka sa svim našim fotografijama koje čuvamo, tako i planiramo da izradimo i nikako. Što se tiče zabave, uglavnom se u aprilu sve svodilo na provesti vrijeme sa porodicom kvalitetno i na gledanje filmova i YouTube videa. Što se tiče YouTube-a, ono što je negde me posebno oduševilo i nešto što se izdvojilo onako iz mase, jeste serijal na kanalu James Charlesa koji se zove Instant Influencer. Mislim da je počeo krajem aprila ili početkom maja, mislim da je počeo nešto krajem aprila, tako da svakako ćemo ga svrstati u aprilske favorite. Ukoliko volite šminkanje, volite ta neka takmičenja poput, ne znam, američki top model, varijante i tako nešto, na taj fazon je odrađeno, samo što je ovoga puta u pitanju taj neki influencerski svijet. Mislim da svi mi koji se bavimo negdje YouTube-om možemo nešto i koji volimo šminku možemo sigurno nešto i da naučimo iz tog serijala, ali mislim da je nešto što je stvarno će biti zanimljivo. Svi volimo koji vole tip emisija poput američkog top modela ili tako nešto slično. To bi bilo sve za današnji video. Mislim da sam rekla sve što sam isplanirala negdje da vam kažem vezano za mesečne favorite. Nadam se da vam se ovakav video dopao. Pišite mi ukoliko vam se dopalo. U svakom slučaju je ovo nešto što će postati tradicija na mom YouTube kanalu, pošto vidim da su potrošeni proizvodi nešto što se svima jako dopalo. Verujem da će i favoriti biti nešto što će se svima dopadati. U svakom slučaju nešto što volim uvijek da pogledam, tako da ću to vrlo rado i da snimim. Nadam se da će biti mnogo više favorita u maju, kako će nam biti dostupno kretanje. Tako da, eto, to bi bilo sve za ovaj video. Nadam se da vam se dopada i ovo moje novo okruženje za snimanje. U svakom slučaju, eto, da ne dužim dalje, ljubim vas puno i vidimo se već u novom videu. Ćao! Ćao svima, dobrodošli na moj YouTube kanal. Današnji video, kao što ste